Może. Ja. No možemo. Meč visoke intenziteta, iako je bio pripremljen, kako si ti vidio meč? Pa dobro, po tome, ja mislim, reprezentacija Litvanije je poznata po fizičkoj gruboj igri, s obzirom da verovatno su prethodnici rekli da smo se kompletirali praktično pre dva dana i imali jedan zajednički trening, mi smo mogli da iskreno da očekujemo, bog zna kakvu igru i napadački, ali i defanzivno, ali je važno, ja mislim, da smo i u trenucima gde nismo briljirali i zabeležili pobedu. Nadam se. Koliko je bitna jedna ovakva provera u ovoj fazi priprema? Bitna je, mislim da sad u ovom trenutku, kao što sam rekao, gde smo se konačno skupili, svaka naredna utakmica, svaki naredni trening nam je bitan. Želimo da napredujemo, posebno ovde uz sjajnu podršku i praktično punu arenu. S druge strane, bitno je da osetimo i tu podršku, euforiju koja vlada u Srbiji, ali nadam se da ćemo već u ponedeljak u Litvani izgledati bolje. Pa čeo bih rekao da najviše morate raditi, očigledno se uigrati, ali... Da, pa apsolutno, mislim da svi principi napadački, defanzivni, naš uzijedan trening, istina je da je veliki broj nas bio zajedno, ali praktično nosioci ove reprezentacije su se iz već poznatih razloga kasnije priključili. I treba vremena da se uigramo, neki igraju i NBA ligu koja je u odnosu na nas drugačija košarka, tako da dok dođemo na neki nivo, treba će vremena, ali nadam se da će biti sve kako treba kad bude to potrebno. Hvala. Hvala.